pozdrav svima dragi gledalci. Danas imamo nešto malo drugačije. Znači, kako pravimo picu, evo prikažemo kadar. Ne mogu da snimam baš opširno zato što ne mogu dug klip da napravim, tako da ćemo iz dva dela. U drugom klipu ću da objasnim sve detaljno kako se testo pravi i sve tako. A sad ću samo da nafilujem i da vam kažem nešto. Znači, imamo testo. Jel vidite vi koliko okrajaka ima? Ovo trebate da obrežete od testa okrajke, znači da to bude lepo oblikovano, da kažemo. Prvo što radimo je nanesemo sloj maslinovog ulja. Može i kašika da se stavi. Kašikom da se ovo kečap. Znači, evo je kašika. Sad trebamo sve lepo to da razmažemo, da svugde bude podjednako i maslinovo ulje i kečap. Iz jednog razloga sam uzela maslinovo ulje jer je mnogo zdravije. Sljedeće što stavljamo je šunka, jer nije bitno. Majstor kad pravi picu, on može sa salamom da napravi picu, ali da bude dobra pica. Nije stvar u materijalu, stvar je u tome da se s ljubavno sve to sprema i da bude kako treba. Nadam se da ste shvatili pouku. Znači, poenta je da ispunimo sve delove šunkom i kačkavalim. Nije fora da nabacamo mi kilo salame, a da ne popunimo, pa stvarno mislim. Nema smisla da kvarimo materijal. Evo, tu se ređamo ovo. Kačkava, ima dovoljno, mislim. Znači, svako pravi picu po svom ukusu. Evo, stavili smo ovdje maslinovo ulje i paradajz. Znači da to bude soft, da ima ukus neki. Mi sad ređemo. Znači, svako pravi picu po svom ukusu. Nema sad tu dobra, loša pica. Nego je fora da uživamo mi dok jedemo. To znači da to bude ukusno. Preko malo. Idemo malo bobričice. Stavljamo ljute bobričice. Ja volim ljutu, zato sam tu sad stavljam. Ko ne voli ljute, naravno ne mora. I na kraju, evo ga, avra, jaje. Tako je. Vidite, fora je da napravimo picu sa što manje materijala, a da to bude bogato i ukusno jednostavno. Kad kažem bogato, ne mislim da mi trebamo zlato da stavimo tu, nego da uložimo puno truda u sve to i da bude kako treba. Sad idemo u rernu to da stavimo. Ja ne bih volao taj prizor. A to je italijano specialitet. Dragi gledalci, pozivam vas da dođete na picu. Znači, možete kad želite. Navratite, vrata su otvorena. Tako da kapija se pravi, nema kapije. Možda uđete slobodno. Evo. Nadam se da ste zadovoljni, da je ova pica kako treba. Sad ćemo to da probamo, ali malo kasnije da se to hladi. Ja bih klip privao kraju i nadam se. A evo imamo i materijala za sljedeći klip. Od okrajaka, da ne bi pica bila tako neukusna sa previše testa sa strane. Ja sam odvojio sve od okrajaka i sad ću da napravim picu na preklop. A to ćemo sve prikazati u narednom klipu. I veliki pozdrav svima, hvala puno na gledanosti.